Za mene je 2020. bila naravno naporna kao i većini ljudi. Međutim, imao sam dva načina kako ću da izaberem da se ponašam u ovim okolnostima. Jedan od njih je bio da se prepustim kolektivnom strahu koji je sejan iz medija ili da se zatvorim u sebe, da iz javnog pređem u lični diskurs i da tako probam da zašrafim sve što se rasklimatalo u poslednjih nekoliko godina. Naravno, obe te faze sam prošao i na kraju tog tunela sam shvatio kada sam shvatio da sam dobro, da sam i fizički i psihički okej, da u stvari sada sve što treba da uradim je da pomognem drugima kako znam i umem. I ono što je meni ova godina donela je da sam osvestio tu neku filantropsku liniju kod sebe koju sam inače od uvek hteo da na neki način ispotenciram i to se sada desilo kroz seriju dečjih knjiga Avanture Singilumbe, od kojih je Singilumba i Kockasta planeta izašla ove godine i sav autorski prihod od tih knjiga ide u humanitarne svrhe, odnosno deci bez roditeljskog staranja. Dakle, to je za mene nekako, da kažem, moj način da pobedim ovu izuzetno lošu godinu po svim drugim parametrima. Ono što je moja knjiga, roman 9, doprinela ljudima u ovom procesu, ja mislim da je sada velika koncentracija bila, kao što sam rekao, i malo na spoljni svet, a malo i na unutrašnji, ali ta koncentracija na unutrašnji svet je mnogima pomogla da se sagledaju bolje, da jednostavno izađu čistiji sami sa sobom i nadam se da je moja knjiga u tom procesu, koja je poprilično introspektivna, dakle autobiografska, da je mnogim ljudima pomogla da shvate da nisu sami, da nisu jedini sa svojim problemima. Moje želje za sledeću godinu i ono na čemu bi najviše insistirao je u stvari da nastavim da radim knjige pre svega za decu. Tu bi trebala da izađe knjiga Singilumba i Kamena kraljica, a ono što u tišini i daleko od javnosti pišem polako je svoj drugi roman koji se zove Paloma, koji se bavi genezom moje porodice, 4 ili 5 generacija, gde naravno svi imamo španska imena jer je to jedino normalno s obzirom na redosled događaja kakvi su bili kod nas u familiji.